I veliki pozdrav, dobrodošli u još jedan novi video po samom thumbnailu i titlu ovog videa. Znate o čemu se radi, a to je da danas imamo Huracan Performante od Bake Praseta. Naravno, naš posao je da napravimo kao njegov auto, što i nije toliko teško jer je njegov isto onako basic auto, nije ništa tunovano, sada mi to treba da izvodimo nešto, što je u neku ruku i dobro, tako da ostavite jedan like, subscribe i krećemo u video. Ok ljudi moji, evo nas u igrici, ispred nas imamo Lamborghini Performante, isti kao od Bankete Prasete, samo nije ista boja i felne isto nisu u istoj boji, tako da ćemo i odmah da sredimo to i stock verziju ćemo da vozimo jer on ima stock verziju. Naravno, kasnije ćemo i da nabudžimo taj auto da bi videli koliko taj auto može da ide kad se nabudži, ali glavni cilj je da testiramo auto stock verzija kao što je njegov. Tako da ljudi moji, umjesto što bi potrošili vreme na neko buđenje što ćemo da radimo naravno kasnije, mi ćemo odmah da sredimo auto kao što ima Baka Sepra. Dakle, on ima crne felne i ima fabričku narandžastu boju koja generalno sviđa mi se u Forzi kako je odrađena, ali njegov ima malo lepšu perlu. Njegov ima neki malo lepši vibe, ali pošto je ovo fabrički, mi ćemo da stavimo fabričku boju, jer verujem da i on isto ima fabrički. Crne felne, stakle ćemo da zatamnimo i to je to. I mi smo napravili bakin auto. Stvarno nije teško, ali to nije ni cilj. Cilj je da vidimo koliko nudi, kakav je auto, kakav je zvuk, jer čuli smo u njegovim klipovima kakav je zvuk auta i da li je to isto kao i u igrici. Naravno, ako uzmemo da pogledamo ovaj auto, stvarno izgleda brutalno. Meni je Huracan Performante jedan od omiljenih. Imam ga u GTA roleplayu na revoluciji. Stvarno mnogo volim ovaj auto, baš sam vezan za ovaj auto. I ako vi želite jednog dana da dođete do ovog automobila, uđite u CryptoTrades grupu, potpuno je besplatno sve. Tako da, stvarno, jedva čekam da testiram ovaj auto, stvarno brutalno izgleda auto. Evo, ako upalimo ovo i ako otvorimo vrata, sad ja moram da uđem preko tastature, stvarno isti kao njegov. Znači, gledajte, on je pričao da ima onaj karbon ovde, ovde karbon, Alcantara svuda, preslikan model kao njegov, samo što mislim da ovo nisu crveni detalji, već je kod njega žuto. Ali bez odugovlačenja, let's go. Dakle, ovaj auto raspolaže sa 630 konja, 600 Nm na gasu i težak je tonu i po, što je jako super za 600 konja, to treba da ide onako bukvalno taman. 4x4 je, tako da, kako su ga driftovali u onom spotu, I don't know. Ok, ljudi moji, evo ga, ispred nas Lamborghini La Performantio. Od Bake Praseta, samo što se delgado tablici, jebi ga, zna se ko je doktor. Kaki baka, buraz, ovo moja brebolja mašina, stupac. Šalim se, ok, dakle, evo, kao što sam rekao, Alcantara, karbon detalji, stvarno sve kao i kod njega. I ovo Lamborghini dole, gde je pretenac, isto baš odrađena plastika, jako brutalno. Jedino što nema ovde je kad ideš u Rickverse da se pokaže ono, eto, to je mali kiks, ali to je igrica, tako da to bi bilo možda malo i previše da tražimo. Dakle, po meni, ovaj auto ima najlepši Lamborghini zvuk. Naravno, tu je Aventador, tu je SVG, ali Huracan Performante ima nešto potpuno posebno i kod njega se tu isto čuje. Slušaj ovo. Šta smara ova Supra? Ajde, beži bre. Ok, ljudi, sklonio se ovaj dosadni čovjek. Dakle, slušajte zvuk. Zvuk je brutalno prekopiran. Kaj bi mi krećemo, slušajte zvuk. Kako se čuje dobro, ljudi. Ovo je stvarno neradno, ljudi, ko je ovo životinje? Ovo je stok, ovo uopšte nije budžan auto, ovo je stvarno brutalno. Kako se dobro čuje. Meni je zvuk na ovom autu stvarno prelep i pozadi auto i napred, ceo auto je jednostavno prelep Huracan, brate. Možda priča ko šta hoće, Huracan je najlepši Lamborghini. Dobro, tu je, kao što rekao, Aventador, ima tu dosta Lamborghinija koji pariraju sa njim, ali Huracan ima nešto svoje, ima nešto posebno. O, o, o. Prežive smo, kad ideš ovako polako. Kako se čuje moćno, ej. Ali bi ja ovo vozio, brate mili. Samo što kod njega, kao što sam vidio u klipu, da je unutra dosta bučan. Mislim, takav je auto, mislim da on od karbona ima jako puno delova, jako je lak i jako brz. Ali u first person, evo, dobro, ovo je Forza ovde, Emilina ovde, lađa da ga voziš, ali brutalan auto, stvarno, ja mislim da bolju kupovinu nije mogo da napravi što se tiče ovako performansi. Ne znam koja je cena ovog auta, ali pretpostavljam da je nekih 200 do 300.000 eura. Opet kažem, možda je malo jeftinije, sad ne znam kako se kreću te cene,
ali znam da preko 300 ne bi trebalo da bude. Tako da stvarno brutalan auto. Neverovatno, ljudi, koliko mi se sviđa ovo. I što je najžešće, uopšte nije sporo. Znači, mi sad ludimo s njim. Idemo 300 na sat, bome, nije jednostavno se vozi 300 na sat, ali brutalno ide. Zvuk je predobar, zvuk je prelepo iskopiran, ljudi moji, tako da mi ćemo sad da idemo na autoput, da vidimo top speed ovog i kad ga budemo nabučili da vidimo šta će onda da se desi, koliko će tu da bude jak auto, verujem da će da bude brutalan, ja već imam svoj performant u igrici, zelen. Tako da misleće da bude kilelica. Jedino šta bi zamenio na ovom autu, evo iskreno da sam na njegovom mestu, ja bih ga stavio da bude skroz crn, jer toliko bolesno i besno izgleda crn da to nije normalno. Narandžast izgleda malo smešno, ali crn. Tako da idemo, ljudi, top speed. Moja preporuka 320. Ja mislim da preko 320 ne bi trebali da idemo. Vidjet ćemo da li ćemo da ga skupujemo ko što smo skupovali prošli klip. Idemo 315. Ok, možda ću malo i da se pokajem što sam rekao 320. Idemo 325, što je jako dobro. I ovaj auto stvarno ići će 330, mu je top speed. Da, ima tu manje, dva gore dole manje više. Auto ide 330. Stvarno životinja od auta. Ne mogu da verujem, brate mili. Sad ću da ga spustim dolu u tunel, da zaturiram par puta, da vidimo kako se tu čuje, šta se tu dešava. Unutra lađa, e. Da se voziš milina, čoveče. Malo pozapinje mi nogu. Evo ga tunel. Okej. On ga bacu launch control. Kako puca dobro, e. Brutalno, e. Idemo da ga budžimo, let's go. Ok, ljudi moji, sad ćemo da ga nabudžimo malo, nećemo da preteramo, a možda ćemo i da preteramo, motori to ne diramo, izgled, ne znam šta nudi. Ne, izgled nikad neću da diram na performante, zato što izgled stvarno je brutalan, tako da mogu da mu stavim gume, mogu da mu stavim, da mu proširimo gume i to je sve što mogu da uradim. Dakle, onda ćemo da pređemo ovde, ja bih mu zamenio samo zvuk, to bi bila fora. Ima mnogo agresivniji zvuk, malo se više otvara auspuh s ovim. Stavit ćemo mu intake, stavit ćemo sve ovo što imamo već. Smanjimo kilažu i prelazimo na zadnji deo, to su kvačilo, brzine i to. I baš me zanima šta ćemo da postignemo sad s ovim autom. Biće bome, ja mislim će da bude jako, jako brutalan auto. Dakle, sad smo smanjili za 300 kila, ne, da, za 300 kila smo smanjili težinu i povećali konjsku snagu na 800 konja. Ovo ima, ljudi, da bude jako dobar auto. Ovo će da bude dosta brže, neću da kažem duplo, ali bit će dosta brže nego što je bilo. Što se tiče izgleda, nemamo šta da menjamo, izgled je njegov, tako će i da bude. I evo nas na festivalu. Ok, mnogo je brže, mislim da ću morati brzine da mu podesim jer ovo je baš... Ovo je životinja. Više pucketa s ovim auspuhom, ali ima mnogo visoki ton. Što mi donekle i smeta malo. Malo mi smeta iskreno. Ali mi ćemo da skrenemo da vidimo odmah koji je top speed sada kad smo ga nabudžili. Znači bilo je 330 onako, sad ćemo da vidimo koji je sada top speed. Ako znate i ako imate neku pretpostavku, pišite brzo dolu u komentaru. Budite prvi koji će da pogodi tačan odgovor. Tako da krećemo, lupite jedan like i subscribe. Idemo 300, ovo će bome da ga ušuri već 320, 330 idemo uzbrdo. Moja preporuka je nekih 360. 360, mislim da nećemo moći da pređemo, 350, idemo sad nizbrdo, da dobijemo malo boosta, da dođemo do željene brzine. O, mi trese volan, brate. 360. Ljudi, još jedan scope, klip za klipom scopujem brzinu automobila, kažite koji skill imam. Samo što se mnogo trese od kad sam stavio racing ono, racing suspenzije, spustio sam ga, trese mi volan baš dosta, što je jako čudno. Tako da mi idemo ovde u što ja zovem međunarodne puteve, da vidimo kako se sad nalazi ova zverka. Op. Kakva mašina, ljudi moji dragi, ovo je stvarno brutalna mašina, ovo mora i malo pažljivije da se vozi, nije baš lako. Kako razvija brzinu koju mu ti daš, kako sluša šta mu ti šalješ signale, on sluša.
Lagana priča, ej. Kakva brutala, ej. Ovo je stvarno brutala nauta. Ovo je napravio neki zasnovi. Idemo. Sad sam ja debeli drift. Op, op, op. Kakav injection, brate mili, ovo je životina ljudi od auta, ovo nije realno koliko je dobar auto. Odlična kupovina, odličan auto, tako da ne znam više šta da kažem osim da lupite na like, subscribe, share i mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!